Ljudi moji, tokom cijelog ovog videa moj zvuk je malo lošiji, nešto mi je se mikrofon bio zeznuo, ali epizoda je toliko brutalna da vi to nećete ni da primijete, tako da ostavite like i uživajte u videu. Evo je i ta peta epizoda, bukvalno ispod svakog svog videa u skorije vrijeme, znači vidim neki komentar tipa daj nam novu epizodu The Long Drive iglice. E pa evo je, braćo moja, tu je, vi obavezno na samom početku ostavite jedan ogroman like zato što ste prošli video iskidali i sa lajkom i sa komentarima. Znači, želim da mi sad dole u komentarima napišete u kojom biste vi boju ofarbali ovog golfa. Znači, golfić je popravljen, ko god je pogledao prošli video, mislim, ko nije neka pogleda, bukvalno sam probao onaj kombi da vozi, međutim nije htjelo, ja sam u međuvremenu, znači, sve to vratio da vas ne zamaram i kao što vidite golf je tu spreman za puta. Međutim, šta se dešava, ja u jednom momentu vozim ovako ovim putem, razumiješ, nigdje ništa, brate moj, i ajde reko staću ovdje, reko staću da uvede video, koji idemo sa novom epizodom. Izlazim iz auta i ugledam tamo neku građevnu. Znači, ljudi moji, pogledajte ovo. Ovo je neka nova ukleta kuća koju moram sad da istražim u ovoj epizodi. Znači, obavezno lajkujte video. Ajmo, brate, jedno, pa šta ja znam, brate moj, može dva lajka, može dva lajka, a može i tri. Znači, sjedam u golfa, čuj sad ovo, čuj kak pali. E, halo, ma golfić je, znači, zmaj. Golfić je zmaj i iskreno, kako sam izvadio motor, i ono sve kako sam vadio iz ovog auta, nekako ko da mi je se popravio auto, ne znam jesam ja lud ili šta, imam osjećaj da ide bolje, da ide stabilnije, znači nešto je se desilo sa autom, ljudi moji, ja vama to objasnit ne mogu. E sad, nadam se da ovdje neće da bude ništa strašno što bi moglo da me razumije, znači što bi moglo da me ubije Rocky, znači to ne bi valjalo realno, ali nema veze, polako koči koči da slučajno ne udarim u ogradu. Jo, ovamo ima svega, znači prošli put ja mislim da sam po mraku bukvalno došao, mislim isto je bila neka ukleta kuća, ali ovo je drugačija ukleta kuća, znači nije kao ona, mislim ovako s polja i stvarno kad gledaš jest, ali nije, ja, a uveć čujem nešto, dobar dan, dobar dan, i sad sam već nekako opušteniji, razumiješ, halo ljudino, čujem ja tebe, tu sti, okej, okej, odvam, odvam, pa ja tebe čekam majmune, odvam, odvam međede. Dozi, vamo međede jedan, to je to ljudi moji, gotov je on kao što vidite, znači brzinu svjetlosti, nema tu šta, znači ovaj mač je kakva puška, znači ili pištolj, halo što ne mogu da uđem, okej, morao sam da odskočim, idemo sad ovdje da otvorimo, molim te pomjeri ovaj krevet, šta je ovo već, i ok. Dobro je, bacio sam sve krevet na glavu, ali nema veze, sve u redu. Jel ovo hrana? Molim te Bože, znači svega ako sam ogladio, ne uzmaj paletu sonadine čitavu, nego uzmi samo ovaj gljev, šta je ovo već, dobro. Znači evo ga ovdje još tu, tu ljudi, tu je najvažniji, znači treba mi hrane, treba mi vode, znači treba mi malte ne svega, ali polako, ima li još koga ovdje? Dobar dan, evo mene, ja sam došao da vidim ko smije da me napadne, mislim imam mač, znači ovo je mač je najjači na svijetu, ali mi, i o, evo ga, taman sam pomislio, rekao nema nigdje nikog, niko se ne čuje, međutim, evo ga, nažalost, znači tu je i on je svoje odsvirao, što bi se reklo. Dobar dan, dobar dan, imalo ovdje koga u ovoj sobi, moram prvo da istražim sve sobe, pa tek onda, ja ovom se ne otvara, ljudi moji, ovo nije dobro, burazer. Halo? Dobro je, nema nikog, sve u redu, petak i u srijedu, ja, šta je ovo, šta je ovo, stegi knjige, znači to me realno ne treba, znači halo, ja knjige nisam čitao u školi, a kamo, znači halo, ali vi čitajte, braćo, ove, nemojte se zezat, idemo dalje, dobar dan, dobar dan, joj, buraz, nekako su mi ovdje ove sobe strašnije, znači kuća isto kao da mi nije ista unutra, gdje sam ja ovo, nemam pojma gdje sam, ovo je iza kuće, vjerovatno, ja opao sam, bravo, šone, ko, konju, ljudi, ovo je najbolji auto 100% u igrici, pa je li realno da ovo postoji ovako nešto? Au, ovo ne da nisam očekivao. Jo, brate moj, jo, braćo moja, pa ovo je najbolja epizoda ikad, još samo ako upali. Halo, hajde, hajde, jesi upalio? Hajde, molim te, nič da upali, ljudi. Jel realno ovo, bratine moje, samo mi objasnite, pogledajte kako sam auto pronašao. Znači motor ima, logično dok vergla, znači mora da nešto ima pod haubom, to je najvažnije. Okej, da vidimo ovdje, umjesto ulja ima 100% alkohola. Znači ovo ne valja, ovdje i jao, vode nema u hladnjaku nikako. Da li ima ovaj goriva, molim te me reci goriva, barem da ima. Gdje je rezervuar ovdje, jel ima rezervuar? I evo ga, evo ga, i evo ovdje je voda nasunta, ljudi moji, ovdje je voda nasunta, pa ovo ne valja ništa. Pa ovo ne valja ništa, braćo moja. I noć pada, znači nije dobro, ne valja, ulazimo u kuću. Samo da provjerim da ovdje nekog nema, nema.
Ok, zatvori vrata, pritisnut ću V i tu je to, sad ćemo da prespavamo, bratine moje. Znači, bukvalno sad po prvi put ja mislim u ovoj igrici da spavam u kući. Ja ne mogu da vjerujem šta sam pronašao, ja sam još uvijek u šoku, pa molim vas, recite da ovo nije ovaj to, mislim što sam ja vidio. Ja, pa jes, to je to, ma to je to, braćo moje, pogledajte kako ovu auto liniju ima, znači kakvu liniju auto ima, pa ovo je najbolji auto u igrici 100%. Znači, definitivno, halo, da vidimo da li ovo radi. Znači, i ovo je realno dobro. Ajde, ajde, sastavi barem ti, pa je li realno da nemam sreće? Ljudi, hoće mi izgleda ovaj golf, znači do kraja igrice ću voz golfa. Znači, ali ništa se ne skrajte, probat ćemo nešto u ovu epizodu, možda da popravimo ovog Pontijaka, šta je već. Uzet ću ja ovu lampu, znači, iako sam prespavao, razumiješ, još uvijek nije skroz svanulo, pa tako da, ono, razumiješ, nije to to. E sad, hoće li se ova vrata otvorit, znači, moram ipak, znači, bez ovog, bez lampi da idem. A ovdje ima svega, šta je ovo, ovo je hljep, daj mi ovaj hljep sam da pojedim, odlično su radi, nijede u 16, treba mi vode pod hitno, nadam se sad da vi vidite, znači malo je više mračnije, ali šta je tu, mislim, šta je, tako nam je, kako nam je, ljudi moji, šta je ovo, ovo ne znam šta je, ovo isto neka lampa, pogledaj ove lampe kakve je, brate moj, ova lampa je već nešto, ova lampa je već nešto, neko se iskinio pošteno, i kad smo kod kinjanja, samo sekunda ljudi moji, znači kad smo kod kenjanja da ja izvršim malu nultu, ovaj, to je to lagano. Inače, svi ste mi pisali da bukvalno u jednu epizodu kad ono nisam mogu da jedim, je bio razlog taj što nisam, kako se zove, izvršio nultu. Znači, što je logično, mislim, ono, ok, sad ali ovo kako mogu da ispustim, mogu, to je to, znači ipak ću da je ostavim ovdje, sad se već bolje vidi, i jao, evo ga podrom, podrom, šta je ovo, ovo su neke kobasce, znači jedi, jedi što radine, sad što se hrani tiče, full sam. Međutim, još samo vodu da nađem i to će da bude to. Znači, to će da bude to. Molim te, da li ima negdje vode? Evo ga, novi mač. Ali realno, mislim, nam ne treba, znači, ima već jedan, tako da ono nema potrebe. Podrum je malo drugačiji, ja bih rekao. Ili možda čak isti, evo ovdje neki majmutne zaveza, znači, bukvalno, kuća je kuća ista kao on, onda kad sam pronašao u nekoj od epizoda, ovaj, ali zato nisu iste stvari, što je logično, znači, ne možeš da nađeš sve isto. Ok, ovdje ovaj visi, ne volio da znam šta je se desilo sa ovim majmunom. Idemo mi gore. Znači, idemo mi gore da istražimo malo detaljnije, da vidim da li negdje ima vode, pa mora negdje biti vode. Vidi kolika je kuća, brate moj. Ovamo sam bio, ovdje sam bio. Joj, buraz moj, jel realno ovo? Znači, ajmo, pa ne znam nija, znači, ajmo ovamo, znači, u stepence. Ponovo idemo gore, mislim da nas pratu gore, nisam istražio sve. Znači, sad ćemo da provjerimo, samo treba da uzmem vode i to je to. Znači, molim te mi daj vodu. Alo, jel ovo voda, reci da je voda, da nije ulje ovdje, a? Mislim, ulje je dobro, sasvim je logično da bude. I evo, još jedan je ovdje, majmo. Pa što se ti ne čuješ? Pa što se ti ne čuješ, jel ovo voda? Jel gas, joj, brate moj, pa nemam sreći sa vodom, izgleda nikako. Okej. Nažalost, ja bih rekao da ovdje nema ništa. Znači, tako je, nema ništa na ovom spratu. Mislim, ima malo ulja, ima malo goriva, ali nije to sad nešto što mi je toliko potrebno. Ovo je prekidač. Šta je sad desno, upalio sam svjetlo u kući, pa ova kuća ima ovaj struj. E vidiš, tu nisam znao, pa ja sam kod. Možda sam mogao negdje dole isto da upalim sve, mada ovdje, ja ovu, na primjer, da sam upalio ovdje svjetlo, znači sigurno bilo dosta bolje. Ali zašto nema vode, brate moj, jel ovo voda, ovo je farbabolan, ovo je farba, ostavi ovo. Ostavi ovo, ne skirajte se ljudi, što se vode tiče, sad ću vam pokazati jednu taktiku. Samo da izađem iz kući, čekaj. Da vidimo u frižder da nema. Znači, frižder, pogledajte vi šta je ovdje, evo neki croissant, znači evo neka dole čokolada, znači ima svega. Joj, kako je sad ljepše, brate moj, kad je svjetlije ovdje. Molim te, reci da je voda, molim te, reci da je voda. Prazno je, prazno. I imamo čak i ovo, braćo. Ovo, buraz moj. Ovo, 100% je ovo najbolja epizoda, ljudi moji, znači garantujem vam, 100%. Gledajte sad što se vode tiče, šta ću da uradim. Ne znam da li se sjećate, ali u prošloj epizodi sam uzeo neki hladnjak, znači stavio sam ga u auto. I sad, šta je fazon, ja u tom hladnjaku, mislim, trebalo bi da imam vode. Samo sekunda, uzmi ovo, molim te. Evo ga, sad pijemo, znači imamo vode iz hladnjaka, pijemo, ali šta je tu, je šuti, nikom ništa ne govori. Moram barem malo hel da popravim, tašnije da osiguram, da ne bi slučajno crku ovdje. E sad ovo ostavi, da vidimo, samo sekunda, ljudi moji. Halo, nešto miš zabuju, ljudi moji, šta se dešava, braću, aha, evo ga, da vidimo da li imam vode, imam još 2 litre vode, ma to vrh vrhova, bratine moje, znači, odlična stvar. Želim da uđem sa golfom iza,
Znači, i da pokušam da popravim Pontiaka nekako. Mislim, ako je ono Pontiak, ne znam koji auto, ali ja ću da ga zovem Pontiakom i to je to. Jel može? A što ne, mogu zatvor vrata. Dobro je, prepade me, rekao, Golf neće da upali, jer rekao je realno ovo. Ajmo polako, ali sigurno, znači idemo tu. Mada mislim da ne postoji šansa, zato što ima bukvalno i rezervoare pun vode, znači dosta nekih stvari tu ima da se uradi. Sam da provjerim još jednom. Znači ovako, hladnjak, hladnjak, brate moj, on je frazan totalno. Motor, znači što se motora tiče, ovo je total šade, što bi rekli ovaj Njemci ili Nemci, tako govori, ja mislim da govori. Da vidimo šta je s ovog. Ovaj ima, brate moj, mislim nema ulja i ovaj ima vodu. Ne znam što se dešava, bratine moje. Znači iskreno sve su neki krševi, na kraju krajeva stvarno ispade Golf najjači, ali žao mi samo što ne mogu ovo auto da ponesem, mislim da povezem sa sobom, ljudi moji. Ajde barem da probam prikolcu da zakačim, znači da li je to moguće. Ajde, ej, halo, neće ovo, ljudi, neće ovo, braću moje, nešto, ja pokušavam da povučem ovu prikolcu, ali nešto ne želi. Sad zašto, stvarno nije jasno, stan možda mora malo da je prodrmam, ništa se nije desilo. Ajmo ovako da je guram, evo mogu je ovako gurat do tamo. Ali realno ne trebam ni ovo, ma neću ba džaba. Ne trebam zato što realno, evo vidite, sam imam tu prostore još u autu. Ja znači nastavljam dalje svoju turu, avanturu. Vodi smo, mislim, napio sam se iz hladnjaka, hrani smo našli u kući. Realno bilo dobro da sam ponio hrani nešto iz kuće, ali nema veze, nadam se da ćemo da naiđemo na još nešto u ovoj epizodi. Braćo moja, vi u obaveznu, ukoliko niste još uvijek lajkovali ovaj video, pa šta čekate, legende, lajkujte, znači lajkujte sad koji sam ja s ove strane sam došao. Ja se nadam, moram samo da izađem na put i da nastavim dalje. Također pisali ste mi da postoji kraj ove igre, bukvalno znači vozite i samo je kraj puta i to je to, znači onda ste završili ovu igricu. Tako da iskreno ja ne znam koliko nam je još epizoda ostalo. Znači ono što se tiče epizoda i kao epizoda nisam nešto previše prešao kilometara u videima, ali sam ono van epizoda prelazio, tako da ko će ga znat, znači ko će ga znat, ali pogledajte golfića, znači sa žutim šiberom, okej, nešto je ispalo i to mislim da mi je hladnjak nekako ispao kroz sjedište možda, jel moguće ovo, izgleda da je stvarno moguće, nažalost šta je tu je. Ali nema veze, znači vozimo pun gas, adidas, što bi ono rekli ljudi moji. Gledajte samo kako mi auto stabilnije, znači dosta, ne znam, opet kažem iz kojeg razloga, možda zato što sam gume ono skinuo pa sam opet vratio na auto, možda i to jedan od razloga, mislim ja pretpostavljam da je to najveći razlog. Ali bukvalno što se tiče, znači sad stabilnosti auta nije ono kao ranije što sam morao da pritišim i A i D i V na tastaturi kako bi auto išao pravo, nego sad samo držim W i to je to, brate moj. Ljudi moji, evo nas na nekom novom putu, mislim novi je kao asfalt, tako da to je dobar znak. Znači dok ste na ovom kao malo novijem asfaltu, evo sad sam se već matio na stari, kontam da nešto ima tu u blizini, da ćemo onda na nešto da naiđemo u skorije vrijeme, ja se bar nadam, okej, ja mislim da tamo vidim brod, ako je ono brod, možda i neka planina, znači ništa me ne čudlo da sam ofulo, da, ono je brod, ono je brod, da li da sad idim do broda ili da ne idim, znači realno svaki put kad sam otišao na neki brod, nisam ništa pronašao osim goriva, mislim nije to ništa, to je realno vrh stvar, ali ono šta ja znam, ajde ako mi baš bude tu blizu onda ću da skrenim malo sa puta i svraćemo do tog broda, ali ako ne bude nema veze. Ma u stvari znate šta, neću da gubim uopšte vrijeme što se tiče tog broda iz razloga tog što imam goriva, znači goriva imam, ulja imam, znači sve imam, brate moj, nastavljamo dalje, ne bi pronašli još nešto, ja se barem nadam, znači evo brod je tu već, realno sad već mogu da skrenim, ali ne želim, tako da valjda će nešto ovamo sa desne strane, volim kada sa desne strane da se nešto pojavi, možda neka pumpa ili šta ja znam. Vidio sam da možete da pronađete čak i autobus u ovoj igrici, i volio bi baš kad bi pronašao autobus u ovoj igrici, ali polako, jao ljudi, evo ga nešto novo, bratine moje, ugasimo motor, znači, halo, slušaj me, burazir, nešto, znači, nije, znači, autobus, ali je buba legendarna, znači, buba, da li radi, buraz, da li imam te u sreću? Alo, pa nema, pa neće, ne, meni je Golf Kit suđen, znači 100% do kraja ove igrice, znači, ali ne žalim se, realno je najbolji auto, znači, ni bez zrza, ni tišta, pritom sam ga islupao par puta, znači, svašta je se nešto izdešavalo, ajde da vidimo šta je ovo ovdje, ovo je ulje, dobro, ulje mi ne treba, ovo je boja,
Ovo je boja, brate moj, realno mogli bi da ofarbamo golfića. Ajmo gore da se pobnemo. Znači, ovdje ćemo sad, op, gore nema ništa. Ne vezi, uglavnom ljudi, znate šta, ja ću ovdje sad da stanim sa ovom petom epizodom. Vi ako želite šestu, znači opišite što više lajkova, što više subscribe-ova, logično, znači pišite dole u komentarima, obavezno. Uglavnom, to je to, ajzro, poj.